Obaveštavam naše Kneževčane da je opštinski odbor demokratske stranke u ponedeljak uveče imao sednicu opštinskog odbora na kojoj su izabrana dva potpredsednika i time smo, da kažem, zaokružili jedan deo formiranja opštinskog odbora. Dakle, jedna potpredsednica je Aleksandra Jovanović, ona jeste i u prošlom mandatu vršila tu dužnost, mislim da je to dobro radila, pokazala zaista jednu želju da dosta i uči i napreduje, ali i da dosta doprinese svojim radom demokratskoj stranci. Kad pričamo o drugom potpredsedniku, tu je jedno novo ime, relativno novo, Marko Ignjatović, naš odbornik u Skupštini opštine Knjaževac. Politika i stav koju smo zauzeli kao stranka za naredni period jeste da damo šansu mlađim ljudima i mislim da će Marko Ignjatović, upravo poznavajući svu energiju koju nosi sa sobom, dosta doprineti rad opštinskog odbora demokratske stranke u Knjaževcu sa mesta potpredsednika. Ono što želim još da istaknem, da je naš opštinski većnik Dejan Miljković pre nekih mesec dana iz ličnih razloga podneo ostavku na članom mesta u opštinskom veću i mi smo zauzeli kao opštinski odbor stav da takođe podržimo jednog mladog čoveka. Dakle, naš kandidat na sledećoj sednici Skupštine opštine za člana opštinskog veća bit će Miroslav Đorđević, diplomirani inženjer sa Tehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, tačnije Tehničkog fakulteta u Boru. Mislim da je i to jedna dobra odluka koju smo doneli, dakle sve u duhu da mladi ljudi svojom kreativnošću i svojom energijom pokažu ono najbolje što mogu, a sve u interesu grada Knjaževca. Još jedna bitna stvar koja će se desiti na sledećoj sednici Skupštine opštine, a tiče se demokratske stranke, jeste predlog za vršioca dužnosti direktora Zavičajnog muzeja u Knjaževcu. Dakle, naš predlog za ovu sednicu Skupštine bit će Milena Milošević-Micić. Mislimo da je Milena zaista jedno stručno lice, dakle, pričamo o višem kustosu, profesoru, tačnije, dakle, diplomiranom istoričaru umetnosti, master diplomiranom istoričaru umetnosti i mislim da zaista njena stručnost i zvanje nam pokazuju da upravo takve ljude, prvenstveno u takvim ustanovama, treba što više forsirati i da taj neki rad koji ona ima za sebe, koji je otprilike nekih 15 godina u Zavičajnom muzeju, dakle, sve one projekte, da kažem, sve programe, izložbe koje ona organizovala sa ljudima i iz muzeja, sa kolektivom i sa svim kolegama, samo daju nama za pravo da stanemo iza takvog čoveka i verujemo duboko u njega da će zaista ustanovi poput muzeja u Knjaževcu doprineti i daljem njegovom radu.